najbitnije, svetlost dana. Mnogo toga je isto u vremenima svim, koja karakteriše samo broj godina, sati i minuta. Čovek ne može sve da zna, ali je zato tu sve drugo stvoreno kako bi podsjećalo gde je to dobro uporište za opstanak i ostanak. Neko je ovde davno video da se radi o jednoj blagorodnoj zemlji. Jednoj bogatoj prirodi, bogatom biodiverzitetom, bogatom vodom, a opet mi smo nekako mislili dobro, bar nas eto neće, ostali smo i dalje koliko toliko sačuvani baš zbog tih puteva, zbog te loše infrastrukture, zbog tog neulaganja, zbog te bele kuge na istoku. A onda smo shvatili da je to sve vrlo planski, da se sad nam dolaze spasioci iz multinacionalnih kompanija, evo kod nas, mislim prvenstveno Ziđina, ali tu su i druge kompanije, nisu oni jedini, koji grade puteve, koji sada ulažu u škole, u vrtiće, kupuju u Boru vozila hitne pomoći. Sada smo čuli da u Nikoličevu hoće da obnavljaju školu. Mislim, oni su tu, oni vas u suštini unište, a onda vam daju neke mrvice sa stola da vama bude lepo i da vam izgrade puteve, da ljudi koji prosto su se mučili od jednog do drugog sela, da sad kažu eto, bar smo put dobili. Voda bez koje se ne može, zemlja koja daje, priroda koja oplemenjuje. Za početak je dovoljno, za kraj nisam siguran, jer sve pomenuto i ono što vidimo u kadru, po svemu sudeći, bolje prepoznaje biljka i životinjski svet, neodmetnut od zdravog nasleđa. Kakav je sliv reke Timok? To stvarno jeste raj. Jedan blagorodan kraj, ali nigde bednije se ne živi nego ovde. I ne znam zašto. Možda zato što su mnogi otišli odavde trbukom za kruhom, a nije ostalo ništa. I ostali su samo oni najuporniji, najhrabriji, oni koji nemaju više gde da idu. A šta je to zapravo Timok danas? Timok? Pa Timok je danas jedna reka koja nažalost trpi mnoge nepravde od strane čoveka, mnoga zagađenja, ali eto, ipak opstaje. Ptice se vraćaju ovde uvek. Flora i fauna su neverovatni. Mnogo je endemiteta ovde koji rastu. Onako zapostavljeni, nažalost, ali Timok kao da iz inata i dalje ovde teče. Za one koji znaju, u redu, prepoznaće dolinu drevnog Timoka. Za druge koji nisu bili u prilici da osete stari grad Zaječar i sve ono što ga okružuje zajedno sa planinama koje su ovde otkad je sveta i veka. Moram da kažem kako su kamen savršenstva jednog vremena ugrađivali vladari carstava, rođeni na blagorodnim mestima zemlje stare. Ako mislite na to zašto je uopšte palata ovde sagrađena, to je zato što je imperator koji je gradio upravo rođen ovde. Dakle, car Galerije je inače bio imperator koji je vladao istočnim delom Rimskog carstva od 293. godine kada je uspostavljen sistem tetrarhije, pa sve do svoje smrti, odnosno do 311. Taj sistem je imao tu specifičnost da su se carevi nakon 20 godina povlačili sa prestola i prosto pravilo je bilo da se oni nakon tih 20 godina povuku u palate koje su umeđu vremenu gradili. Inače, car Galerije je zvanično vladao iz Sremske Mitrovice, odnosno tadašnjeg Sirmijuma, zatim se seli u Solun i nakon toga je trebalo da se useli u Romulijanu, dakle 313. Ali to se nije dogodilo zato što je car umro 2 godine pre toga, tako da se u ovu palatu zvanično nikada nije uselio. Šta se ovde događa na bregovima? Neću da promašim ako kažem iznad carskog grada. Naravno da nećete. Vrlo blizu nas nalazi se carska palata Felix Romulijana s kraja 3. i početka 4. veka
naše ere, palata cara Galerija koja je na listi UNESCO svetske kulturne baštine, jedno izuzetno blago koje ovde imamo. Ono se nalazi vrlo blizu od ove lokacije i pitanje šta će sve sa time biti. Ovo je jedan prebogat kraj i prirodnim i kulturnim resursima i umesto da ovaj kraj od toga živi, da to podstiče razvoj turizma, imamo brojne kulturno-istorijske spomenike, lokalitete, mnogi arheološki lokaliteti i antički i srednjovekovni još uvek nisu istraženi. Umesto da se ovaj kraj u tom smislu razvija, mogli smo da razvijemo banjski turizam, a vi ste i videli da u Nikoličevskoj banji nestala voda koja je lekovita i koja znamo da je pomagala mnogim ljudima iz ovog kraja i šire. U Zaječaru nam se sprema jedna velika ekološka katastrofa. Otvara se novi rudnik na svega 5 km od moje kuće. Tako da ono što smo mi znali kakav je Zaječar, grad rock'n'rolla, grad kulture, grad ogromnog biološkog i kulturnog nasleđa, će se polako pretvoriti u jedno obično rudarsko mesto kao što su Bor i Majdanpek i drugi gradovi u istočnoj Srbiji. Vreme novo. A opet kažem, verujem da ljudi i dalje ne shvataju šta će sve da izgube. U stvari, menja se krajolik za narednih nekoliko vekova. A to šta ćemo mi našoj deci sutra da ostavimo ovde. U stvari, mnogi će da odu iz grada, kao što su mnogi otišli. I demografska slika Timočke krajine, ne samo Zaječara, je zabrinjavajuća. Na potezu od Đerdapa pa sve do Knjaževca, Stare planine, živi negde oko 160.000 ljudi. To je jedna opština u Beogradu. U narednih 50 godina istraživanja kažu da će 70% tog stanovništva da nestane, što znači da će Timočka krajina da ima negde oko 65.000 ljudi. Što znači imat ćemo jednu pustinju sa rudnicima koji će uništiti prirodu, a mi i naša deca, ne znam šta. Ono što je problem je što je ovo područje jedno od najlepših područja u okolini Zaječara. Znači mi Zaječarci imamo tu staru planinu i imamo taj deo koji se nalazi blizu Gamzigradske banje, gde je i Felix Romulijana, i belgijska pruga, i tvrđave iz perioda Timočke bune, i čitav taj biodiverzitet koji je nastao na tom području, koji je zaista prelep. Ja kao biolog mogu da vam kažem da ja ljude vodim ili na Staru planinu ili u ovaj deo oko Gamzigrada koji je zaista lep. Zato vam ovo govorim, pa trajalo je ovo milenijumima. Imperije su ostavljale putokaze na zemlji staroj, kako bi ljudi prepoznavali sve ono što im je potrebno. Znači imali smo Rimljane, imali smo Turke, pa onda razne bune, balkanske ratove, svetske ratove, znači stalno neka... Neka sila? Neka sila, da. Evo sad imamo jedan primer okupacije ne vojskom, ali ja bih rekao korupciju. Opet svetska sila? Opet svetska sila. Koja? U ovom slučaju Kina, ali... Ali ima neka veća? Nema, trenutno nema. I da, tamo preko brega je rudarski Bor, ali Zaječar je nekako ostao sačuvan od golemih mašina i rđavih dimnjaka koji menjaju ukus i boju vazduha. Ja ne znam šta je došlo sa Kinezima, šta nije. Ono što znam je da ovi planovi koje Kineze sprovode su planovi za koje smo i mi nekako, u kojima smo i mi učestvovali. Evo primjer i ta Malka Golaja i Čukaru Peki za koje se zna da je bilo jako dobro nalazište još u doba komunizma pa i pre, od 1930 i neki se to istražuje koliko ja znam. I mi smo već znali za ta rudna bogatstva. Mi smo imali u planu i to jezero koje bi snabdevalo vodom isto rudnike. Znači ovo su neki planovi koje smo i mi sami smišljali. Ono što se umeđu vremenu promenilo je to da ljudi više ne razmišljaju samo o ekonomskom aspektu. Znači postoji još nešto što je čoveku potrebno da bi živeo normalno, a to je bukvalno ta priroda koja je tu. I ovi Kinezi koji su došli kod nas, interesantno je da smo imali izjavu naših najvećih funkcionera da kažu da Kinezi dolaze u Srbiju zato što se eto u Kini vodi računa o nekoj ekologiji. Znači čak i tamo u Kini se vodi računa o ekologiji, a kod nas u Srbiji je sve na izvolte bez ikakvih zakonskih normi koje bi trebalo da se poštuje. Ne zna se.
Nad gradom bdi zeleni čuvar, Kraljevica, usnula u istoriji koju nekako još čuva priroda. Omiljeno izletište koje uprko svemu što je donalo vreme industrializacije, još miriše. Jednostavno služba koja je radila ovde prvo je ostala bez čuvara, zatim bez radnika koji su održavali ovaj prostor i evo dokle smo stigli. Ovde iza mene je nekada 70. godina bilo jedno popularno izletište. Bilo je stalno puno. Iza mene je jedna građevina koja je u stvari bila restoran. Ovaj prostor za Ravan je popločana i tu su bili znači živa muzika, građani su izlazili ovde svakog dana. Bilo je puno dece jer ovaj deo na tamo koji je sad pod šumom je bio pun onih igračaka, tobogana. Bilo je puno klupa, penzioneri su sedeli, znači razne generacije su se ovde susretale. Bilo je najznačajnije mesto na Kraljevici. Grad Zaječar i okolna sela propadaju već decenijama, grad je potpuno uništen i čini mi se da ne postoji oblast koja u gradu funkcioniše i sada tek vidimo kao da je u stvari namerno na tome rađeno svih ovih godina, da bi najbolji ljudi, najbolji od nas su se i odselili. To su mladi, obrazovani ljudi koji su pozavršavali neke škole, za njih u Zaječaru odavno nema mesta. Ovdje su ostali samo poslušnici koji u stvari treba da u toj skupštini dignu ruke i završe ovaj proces prodaje naše zemlje do kraja. Viš, mnogi ljudi nemaju pojma o čemu se ovdje radi, jel da? Da, evo na ovoj tabli u stvari piše sve o ovoj tvrđavi. 1893. Ovo je jedna od tvrđava koja se nalazi ovdje u krugu oko Zaječara. Znači ima ih ukupno 8. To je ozbiljno rađeno. Da. Ovdje su bile i vrata, znači sve, ali vremenom je raznešeno. Znači na ulazu gde smo prošli bila je kapija od kovanog gvožđa. Kraljevica ima velikih potencijala. Sem sportskih, što je njena osnovna svrha, ima i turističke potencijale. Na Kraljevici postoje dve ovakve tvrđave ili utvrđenja, šančevi, kako ih već ko zove. One su izgrađene negde pre Balkanskih ratova i u principu nikada nisu ušle u neku stvarnu upotrebu, da, u vojne svrhe. Više su posle služile kao neki vojni magacini ili prilikom vojnih vežbi, znači kao neka komandna mesta. Kome to pripada sad? Ova ovde je pripadala vojsci, sada pripada opštini, znači vodi se kao opštinsko vlasništvo. Ona druga na zapadnoj Kraljevici je i dalje u vlasništvu vojske. Osim kulturnih značajnih objekata na Kraljevici, odavno je postojalo objekat koji je u stvari bio škola, visoka škola ili fakultet u Zaječaru i prvo je to bila pravna škola neka. Zaječarci je znaju kao partijska škola. Zašto su je nazvali tako? Pa verovatno zato što su partijski kadrovi u stvari završavali godinama fakultete na tom mestu. Donedavno je u istoj zgradi bio je fakultet za menadžment. Znači, fakultet za menadžment je osnovan u Zaječaru. Smatram da je to velika propast za građane Srbije. Sav taj kadar koji je u stvari završio te privatne škole, počevši od menadžmenta pa nadalje. Ne mogu reći da sve te škole nisu kvalitetne, ali smatram da u državnoj upravi, da u državnim firmama moraju da rade ljudi koji su završili državne fakultete. A oni koji su završili privatne, izvolite, koliko zna, pa radite na tržištu. Da je priroda bogata vodama, termalnim izvorima koji opravljaju ljude još od najstarijih doba, govori Gamzigradska banja, nedaleko od zidina carskih. Pa sa banjom se događa, čini nam se isto tako namerno propadanje, uništavanje te banje.
nekako imali smo i dalje odoleva specijalna bolnica i radnici u njoj, oni stvarno rade lavovski posao, ali imali smo situaciju u prethodnih godinu, dve da ne radi bazen, pa mislim niko dodatno ne ulaže, otkupljuje se hotel, proda se za, mislim, jako smešan novac. Ali leži na termalnim vodama, koje leče. Apsolutno, koje leče, a mi ništa od toga kao da, ne da ne znamo da iskoristimo, nego da ne želimo. A ne, to nije sve. Tu je i Nikolićevo, gde su vode iz utrobe zemlje dovodile ljude iz celog sveta kako bi lečili svakojake jade. Znalo se to odavno, napravljeni su bazeni i tuševi, ali banja ne. Zorane, nema vode. Vode nema, čuje se zvuk kao da je kaptaža totalno prazna, znači da je voda otišla u dubinu, da je nestala. Pa nestala je pre jedno 2 meseca, kaže ga u martu mesecu 2026. godine. Nestala je ona i pre toga, pa se posle malo pojavila i tekla je, kaže ga, mesec i po dana i eto tako nestala, tako da sada više je nema. Povukla se, iz kojih razloga to ne možemo da znamo. Uglavnom... Ali šta znamo? Znamo da zbog ovih stranih bušotina, da je, što se tiče erozije, kopanja tih rudnika sa strane, nestalo dosta dubinske vode koja je totalno nestala. Mi strahujemo, ne znamo šta se dešava i gde oni sve, da tako kažem, buše, iako pratimo na terenu. Sve je povezano. Sve je povezano, iako zaista ne možemo da tvrdimo, jer je prosto sam Čukaru Peki i sama Malka Gola je predaleko da, kako kažu profesori hidrogeologije, može direktno da se utiče na Nikolićevo, ali je sada sve mnogo jasnije. Oni ništa nisu radili u banji, nisu je obnavljali, nisu ulagali, nisu gradili puteve, nisu u krajnjem slučaju dozvolili su da banja bude toliko zapuštena da mi kao meštani, građani, udruženje moramo da organizujemo akcije čišćenja i da tu banju upristojimo. Pa meni se čini da mi više ništa ne znamo da uradimo. Ne znam kako, ali nam stalno neko priča sa televizije da ne znamo ništa da radimo i da nam je uvek potreban neko drugi da eksploatiše to, ali pored zlata i bakra i cinka i raznih tu plemenitih metala, mi imamo i termomineralne vode. Neke od njih su nažalost nastradale i to je prošlo tako lako. Nikolićevska banja je nestala. Nikolićevska banja je jedna banja u kojoj sam ja nalazio neke istorijske spise gde su se lečile neke turske paše. Naprimer, jedan paša konkretno je lečio gastritis, drugi su lečili bolovu s globovima, ali ta voda je tu isto vekovima, milenijumima, ne vekovima. I evo sad je nema, odjednom. Sad više niko ne može da leči ništa. Pa ne može. Ova voda je lečila raznorazne vrste bolesti, čak i lekovita trava koja je bila tu. Ona je pronađena tako što je čovek koji je došao iz Beograda poslat i on i konj došli su tu u istočnu Srbiju, doveo konja i on, imali su neke kožne bolesti, napravio neku privremenu, neku stračaru, neku pojatu, mazao konja blatom, konj je paso travu, on se kupao i za mesec dana on se izlečio, vratio se u Beogradu, oni su se zaprepastili, začudili kako je on živ. Oni su posle toga došli, vršili analizu, uzeli to, vršili eksploataciju, bušili i 72. godine kada su bušili, tu je nađena ta lekovita voda, jer ovo je bilo tursko lečilište, ovde su bila kamena korita, bilo je 6 izvora tamo, kladanaca koji su zatrpani. U okolini ovde ima još 6 mesta obeleženih sa toplom i hladnom vodom, mineralnom vodom isto za lečenje. Ova česma je imala 2 bunara, ima dve cevi koja je jedna voda bila za oči, jedna bila za živce.
Tako da, eto, od 72. godine pa sve do, kaže ga, prošle godine, to je bilo dokle god se nije desilo ovo što se desilo, ova eksploatacija od strane kompanije, i sada više nema. I eto, ne tako daleko od Romulijane, Gamzigradske banje i današnjeg Zaječara, priroda se preobrazila, nestala, izmestila, zemlja sakrila banjsku vodu, a novi istraživači i kopači mineralnih sirovina iz zemaljskih dubina, da ne kažem baš osvajači, stigli su nadomak kapija grada. Slušaj, onako ozbiljni radovi, imajući u vidu da na tabli piše da se grade ovi pristupni putevi. I više nego ozbiljni. Dakle, putevi, što se puteva tiče, u redu, ali čemu onda ove druge površine? Evo, ovde je urađeno kao jedna aerodromska pista. Čemu to? Čemu ovi damperi ovde? Dakle, pa to je pristupni putevi za dampere. Tako može. Pristupni putevi za dampere, ali gore piše da su pristupni putevi za istražne radove. A šta će nam damperi za istražne radove? Između ostalog smo saznali da su ovu šumu ovde krčili bez dozvole. Takođe smo saznali da dobili potvrdu od ministarstva da nemaju projekat za ove istraživanje koje rade. Znači oni dođu, počnu da rade i onda se sete u nekom trenutku da im treba dozvola. Znači vrlo moguće da možemo sutradan da se probudimo pored rudnika i oni će onda tek tamo tražiti dozvolu nakon toga. Zvanično ovde su Kinezi dobili uređenje pristupnih puteva. To omogućila Zaječarska skupština. Da li su ovo pristupni putevi, vidite i sami, ovo su ogromne površine, iskrčena je šuma na preko 15 hektara, neverovatna slika i vidimo da se sve to radi ispod žita i mimo znanja naroda. To je verovatno i cilj, jer je većina građana Zaječara, većina meštana zaječarskih sela protiv ovoga, to je potpuno jasno. Onda nekako imamo utisak da nas sa svih strana nekim investitorskim projektima, idejama napadaju, uništavaju, kao otimaju deo po deo prirode. A nama se negde čini da je zapravo iza svega toga stoji u nekoj perspektivi Ziđin, jer prosto njima su potrebne dodatne količine vode i oni, ono što se priča po gradu, to i dalje nemamo ništa zvanično, da oni vrlo pregovaraju sa vodovodom, da su negde bacili oko i na Grliško jezero, na Rgotsko jezero, tako da mi negde vrlo vodimo računa čemu sve to. Trebalo bi da se ima u vidu da sva ova prirodna bogatstva ovde koje postoje nisu to prirodna bogatstva samo istočne Srbije, da pripadaju stanovništvu istočne Srbije. Zlato je borsko koliko i lozničko, koliko i subotičko, vlasotinačko i novopazarsko. Znači, narod u Srbiji treba da se osvesti ovde, da oni ne uzimaju ovde, nije ugrožen samo Bor i Majdanpek i Zaječar. Mi jesmo direktno fizički ugroženi, ali da ti neko uzima ovakvo blagostanje i ovoliko blago i da iznosi napolje, ja ne znam koji bi svesni građani Srbije pristao na to. Tradicionalna varoš istoka Srbije, bez obzira na ozbiljan odliv stanovništva u proteklim decenijama i sve što je došlo zajedno sa maglama vekova novih, stoji poput starih tvrđava kao bedem pred nepreglednim staroplaninskim vencima. Sad kad ljudi pogledaju ove kadrove iza nas, treba da znaju jednu stvar, da zapamte. Kako izgleda priroda iznad samog Zaječara i okoline Zaječara. Je li tako? Da. I videli smo sad gore Malka Golaju. Jeste. Sad koliko vremena je ono tamo se napravilo? Pa ono je površina od oko 16 hektara otprilike. To su Kinezi uradili za nekih 10 dana, 15. Ajmo. A ova priroda za koliko može da se preobrazi? Pa ovo što vidite, njima bi verovatno trebalo nekih 6 meseci najduže. Da ovo sravne sve i da vidite samo golu zemlju. Da li je moguće? Jeste. Za 6 meseci ovo sve može da se preobrazi? Oni su sila, vi ne možete da verujete. Ja radim uporedne analize satelitskih snimaka i njihov rad se vidi kako oni napreduju i
Rudarske površine se neverovatno brzo šire. Zaječarci su slobodarski ljudi i hrabri. I pitanje je da li će ova jedna korporacija kao što je Ziđin, moćna, sa parama, sa infrastrukturom, da li će uspjeti da uđe u grad? Jeste, ali naš narod kaže para, posebno u posljednje vreme, para vrti gde burger neće. Ma vrti para, ali vrti sloboda. To je pitanje. Ja mislim da oni neće ovdje da uđu. To je moja procena. A što kažu, neka bude borba neprestana. Neka bude šta biti ne može. A šta ćemo s narodom? Nema ga. Pa ko je spreman da se tepa, neko stane, ko nije nek bega. Timok se ne predaje uprkos nemaru prema vodama. Ljudi koji prepoznaju staze još paze na starim osmatračnicama života starog istoka. Uvijek je to najbitnije, svetlost dana.